Da li je ovo najbolji motivacioni govor nekog trenera? Patrice Evra u jednom intervju se osvrnuo na to kako ih je Sir Alex Ferguson motivisao pred samo finale Lige šampiona 2008. godine. Ferguson nam je rekao, ja sam već pobedio, ne moramo da igramo ovu utakmicu. Svi smo se pogledali, šta priča ovaj čovjek? Utakmica nije ni počela. Zatim se okrenuo prema meni i rekao, pogledajte Patrisa, ima 24 braće i sestara. Zamislite šta je njegova majka sve morala da uradi kako bi stavila hranu na sto. Zatim se okrenuo prema Runiju. Pogledajte Vejna, odrastao je u najgorem kraju u Liverpoolu i uspeo je. Pa je pogledao Parka. Pogledajte Gia, došao je čak iz daleke Južne Koreje. Dok je Sir Alex prepričavao naše priče, počeli smo da shvatamo da je on zapravo hteo da kaže kakvo zajedništvo smo mi kreirali. Nismo bili samo fudbalski tim, bili smo grupa sačinjena od ljudi svih krajeva sveta, raznih kultura, religije i rasa. A sada smo ovde zajedno, kao jedan u toj slačionici u Moskvi i čekamo da izađemo na teren da se borimo za zajednički cilj. Kroz fudbal mi smo postali braća. Ovo je moja pobeda, rekao je Ferguson. Tog trenutka svi smo bili motivisani maksimalno. Izašli smo i osvojili taj trofej Lige šampiona. To je bio Sir Alexov Manchester United. Jednostavno fudbalska romantika.